monodrama i pantomima malo je onako, da kažem, zapostavljena i malo kod građana Zemuna nema baš, nisu baš toliko upoznati sa samim sadržinom monodrame. Zaista je to jedna fascinantna stvar, a na kraju krajeva, čim nešto traje 49 godina, jasno pokazuje koliko je interesovanje. Ove godine na 47. festivalu zaista je bila prisutnost izuzetna. Počeo od prvog dana kada smo otvorili festival sa jednom zaista nadahnutom predstavom Marije Medenice, zatim je to bila i Vanja Milačić i još, da ne pominjem sve ostale, i glumce i pantomimičare, tako da su i aplauze gledalca sve rekli. Kruna, naravno, ovog festivala ovogodišnjeg jeste večerašnja predstava Knjiga o Milutinu u izvođenju Nenada Jezdića. Kao što vidite, sala će biti prepuna i ove godine i večeras, a sve je to, da kažem, jedna priprema za sledeću godinu kada ćemo obeležiti 50 godina ovog festivala. Mi smo ove godine imali iz Hrvatske samo učesnika, trebali smo iz Jermenije, međutim zbog političkih složenih situacija taj učesnik je otkazan, tako da se nadamo da će sledeće godine biti više učesnika. Sve ovo malo kasni zbog tehničkih razloga, obitnih razloga, obično je taj festival u junu, mesecu, julu, sad je pomeren za oktobar i možda mislim da je to i bolje nekako vreme. Ovo jesenje vreme je svakako neko i bolje za pozorište, u letnjem periodu dosta ljudi su odsutni zbog godišnjeg odmora, onda Zemun je prepun i bogat kulturnim sadržajem, tako da nekako mi se čini da je upravo zato, upravo iz razloga što je i u oktobru malo je pomeren sam početak festivala, da je prisutnost i publike znatno veća nego prethodnih godina. To je nešto što mora imati kontinuitet, kultura mora biti van politike, tako da je i primer gradska opština Zemun, kažemo, u kontinuitetu održava i generalni pokrovitelj ovoga festivala, bez obzira na političke prilike, bez obzira na okolnosti društvene i sve teškoće s kojima se susrećemo, i korona, i sadašnja globalna politička situacija, nešto što je festival monodrame, što traje toliko godina, mora se jednostavno održavati i u budući.